Malović, sad će nam se dogoditi. Dobar dan, dobri ljudi. Ja očekujem da će se pojaviti, molim tehniku da mi pomogne, pomoć prijatelja, ho, haha. Tehnika, slajd, halo. Dok mi čekamo, hajde mi da dignemo svoju vibraciju. Da li znate da dišete? Pošto je današnja tema moja smeh, dar, zdravlje, život. Ne, naša tehnika još nije spremna, očekujem podršku tehnike. Da, a mi ćemo među vremena da dišemo. Dakle, pre nego što krenemo uopšte da dišemo, jer znam da ne mislite o tom uopšte, u stvari mi svi generalno razmišljamo o tome, a svi smo disali sve ovo vreme dok smo slušali stiglo. Dakle, ovo je moja tema danas i rekli su ko sam, a ja samo da vam dodam da imam privilegiju da budem internacionalni smeh ambasador. Kako se to postiže? Zamislite, puno smeha. Odnosno, to nije kvalifikacija, već puno rada da bi narodu dali do znanja kako se smeh koristi i šta je to što možemo da uradimo za sebe, da bi bili zdravi, srećni, emocionalno, fizički, mentalni, kako god hoćete. Idemo na sljedeći slajd, molim vas. Molim vas da uzmite ovu poziciju. Ovu. Tako, sad ja mogu da pričam s vama, molim vas. Ne može niko umjesto vas vaš život da popravi. Vi to morate raditi sami. Jedan od načina je staviti osmeh na lice. Sljedeći slajd. Znate li disati? Ne znam, niko od nas ne zna da diše. Dišemo plitko, ne dišemo adekvatno, ne znam da koristimo ono što treba da se koristi za disanje. Sljedeći slajd. A šta je dah? Životna linija. Kada ne bismo disali minut i po do 2, svi ovdje bi umrli. Možete cijel dan danas da niste jeli, niste pili, ništa drugo, ali da dišete ne možete duže od toga. E sad, šta je važno za to? Kako je dah naša životna linija? Iako mi ne dišemo ispravno, mi direktno uništavamo sopstveno zdravlje. Bez dobrog i odgovarajuće količine kiseonika u našem telu, svaka naša ćelija boluje. Zato, da bismo unijeli dovoljne količine kiseonika, mora da ih bude puno. Mi moramo da znamo kako treba da se diše. Mi možemo da koristimo jednu vrlo jednostavnu tehniku za disanje, o kojoj ćemo vam reći nakon što vam kažem da je dr. Otto Warburg dobio Nobelovu nagradu zato što je otkrio činjenicu još 1930 i neke godine da kada bismo unosili dovoljne količine kiseonika, nijedna ćelija neće i ne može da oboli od kancera. Pritom da vam kažem, ja sam bivši onkološki pacijent i ovo je mene ozdravilo. Sljedeći slajd. Pošto znam da ne znamo da dišemo, ja ću danas da vam pokušam objasniti, imam još 3,5 minuta. Mi dišemo jako malo, jako loše, otprilike koristimo 0,5 litara našeg pluća. Sada vi otprilike tako dišete jer vi ne možete pričati ko ja, pa ja moram veću količinu kiseonika. Ali, znate, ne postoji mišić za disanje. Vi morate da se potrudite ukoliko hoćete da dišete ispravno. Ajmo sada da uradimo ovako. Udahnite duboko. Ok, izdahnite normalno. Još jedno, sada ćemo od te normalnog našeg disanja izdahnuti. Izdah. Ja? Vidite, 2,5 litra vazduha mi možemo donesemo. 1,5 litra možemo da izbacimo. Ali šta smo morali da radimo? Da koristimo svoje abdominalne mišiće, dijafragmu i interkostalne mišiće. Da bi to izveli. Ne postoji mišić koji će da diše za nas. Mi moramo to da radimo odavde. Sljedeći slajd. Naša dijafragma je odgovorna 2/3 za naše disanje, a naše interkostalne mišići 1/3 za naše disanje. Kako bismo mogli da poboljšamo naše disanje, ne idemo na neke dosadne vežbe i da ne moramo, ne mislim, ja sad moram da vežbam duboko disanje. Postoji nešto što se zove ha-ha. Da li ste ikad razmišljali, sljedeći slajd, o tome šta je smeh? Najjednostavniji oblik dubokog disanja. Svako ha je izdah. Ha, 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 ha. Hajmo svi zajedno. Udah jednom pa da idemo kroz smeh da izdišemo. Paži, 1, 2, 3, udah.
analgetik, to je lijek protiv bolova, pored toga oksitocin, serotonin i sve ostale koktel radosti, hajde to tako da nazovemo, to je koktel radosti, to se dešava dok mi dišemo. Znači, a kako to radimo? Kako se vežba smeh? Ima sjajna tehnika koja je tehnika vežbanja radosnog disanja. Zove se smeh joga. Zato se zove smeh joga, zato što se koristi duboko disanje kroz smeh. Mi vežbamo da dišemo kroz smeh duboko, da bismo bili srećni i zdravi. Funkcioniše na principu smeha bez razloga, ne gubimo vreme, ljudi. Nemojte gubiti vreme, nemojte da se ne smijete svaki dan i to bar 15 minuta u kontinuitetu, ukoliko želite da budete srećni i zdravi. A da li se smijete i koliko? Ja znam da skoro uopšte. Ja se smijem svaki dan, bar u kontinuitetu, bar 15 minuta i više puta, pošto radim sa ljudima, smijem se svima, to je moj posao, moj zadatak. A ova tehnika je zasnovana na naučnoj činjenici da bez obzira što na početku smeh se simulira kroz ovu tehniku, ali je smeh zarazan i on odmah postaje pravi. I naše telo ne može da prepozna razliku između pravog i simuliranog smeha i vrši iste promjene u našem telu. I još nešto, to je tehnika za produžavanje dužine smejanja. Vi se smejete s namerom da budete srećni i zdravi. Pritom ne čekate na spoljne stimulanse, ne čekate trenutak da nešto bude smešno, ne čekate da vidite nešto smešno. Ništa, vi se smejete kad god hoćete. Naučite da se smejete od slobodnoj volji. Ajde da čujem vas kako se smejete. Još nešto. To je također vežba naše dijafragme. Mi je ne koristimo, ona nam je slaba. Ako ne radi dijafragma, ako ne znamo da dižemo i spuštamo, mi ne koristimo potpuno naša pluća. Mi inače koristimo 25% naših pluća da bi disali svaki dan katastrof, što bi rekli ovi Šveđani tamo gore kad govore na srpskom o katastrofi. Katastrof, zato što od tih 25%, em dišemo malo, em još od tih 25% našem mozgu treba 75% da bi cijelo naše tijelo moglo da radi. Ali mi moramo da se smejemo, moramo da dišemo, mi moramo. Ako je već dosadno vežbati, pa smejte se. Razumete me? Idemo. I još nešto što je vrlo važno. Smeh je vrlo dobra alatka protiv stresa. Vežbajte safe stres. Safe stres, ne ono drugo. Safe stres, može ono drugo, ne ovdje. Safe stres. Odnosno pozitivni stres, eustres. Jer, šta se dešava? Naš autonomni nervni sistem se sastoji od parasimpatični i simpatični. Jedan je odgovoran za stres. I on nas greje i stalno je u funkciji. Mi smo stalno nešto pod pritiskom, nezadovoljni, ne znam šta sve ne. Čim se smijete, vi ga isključite. I onda imate hlađenje, onda imate otpuštanje, onda možete da budete u miru, onda dišete ispravno, onda vam je energija na nivou, onda ste sve rešili. Prvo, i jedna od interesantnih stvari, pošto ja bi mogla se nadovežem na sva ova predavanja ovde, jer smeh je suština našeg bivanja, našeg bića. Smeh nam diže vibracije, smeh nam daje energiju, zdravlje, jača imunni sistem i sve redom. I još da kažem, pa ja mislim da vi treba da naučite da se smejete pošteno. Pa hajde još jednom. Još treći put. Treći slajd, molim vas. Naravno kažem, smeh je magija i može vam spasiti život. Hvala.